Dragi gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju Moderna poslovna uspešna. Danas je sa nama Karolina Herbut, koja je finansijska i poslovna savjetnica i preduzetnica. Danas ćemo čuti njenu priču. Zdravo Karolina, drago mi da se ovdje sa nama. Da li možeš da nam kažeš kako da sa ograničenim budžetom dođemo do svog cilja? Hvala na pozivu na ovo gostovanje. Pa svakako, svaki budžet je ograničen, svi imamo ograničeni budžet, to je sad samo pitanje koliko je to koji iznos. I može sa svakog budžeta da se odvoji za naše ciljeve, samo je bitno da mi pre svega postavimo naše finansijske ciljeve i zapravo svaki cilj je finansijski, bilo da je to neko letovanje, bilo da je to neka zlatna rezerva za koju štedimo, da bismo možda sutra neki svoj posao pokrenuli. Tako da je samo bitno da imamo neke ciljeve i da napravimo neki plan i odvajanja sa strane štednje i da prvo uvek odvojimo kada primimo neka sredstva i onda ostatak da trošimo. Jer mi uglavnom radimo baš sve suprotno, zato što nisu nas to naravno ni naučili, ali zato smo sad tu da to poboljšamo. Dakle, prvo kada primiš neka sredstva, za određeni svoj cilj odvojiš neki deo, 5%, 10%, nije bitno, i onda ostatak trošiš. Reci mi, čime se ti to konkretno baviš? Bavim se finansijskim i poslovnim savjetovanjem i pomažem i fizičkim licima i preduzetnicima i pravnim licima da što lakše ostvare svoje ciljeve, pre svega finansijske ciljeve. I tako da držim razne obuke iz oblasti finansija i poslovanja, a takođe sa druge strane imam jedno udruženje koje sam pokrenula i čija sam predsednica, Centar za finansijsku edukaciju i osnaživanje, i tu imamo razne programe finansijske edukacije i promovisanje i razvoj preduzetništva. Pošto si pomenula da si imala neke razne kredite i da si pozajmljivala novac, kako si prosto te prepreke prevazišla? Pre svega tako što sam isplanirala da ih prevaziđem, napravila sam plan otplate tih kredita i umesto da kažem da ću ja to odjednom da vratim porodici i sa druge strane i banci sam naravno imala kredita, pozovem porodici sam lično dugovala, tako da stvar je sa otplatom kredita i bilo kojih dugova jeste da kreneš mesečno da otplaćuješ. I ne postoji mala rata i malo otplaćivanje duga, bitno je samo da kreneš i kad to uradiš onda ćeš i postići svoj cilj. Reci mi, šta je to što voliš u kućnih poslova, šta ne voliš? Ne volim ništa oko kućnih poslova i rado ih outsourcujem, zato što i to je jedan deo kada neko uglavnom vodi jako dinamičan život. Recimo, ja sam mnogo uštedela u svojim ličnim finansijama kada sam u jednom momentu odlučila da umesto da u gužvi se napolju hranim i kupujem skupu hranu, angažovala sam jednom nedeljno jednu gospođu koja je spremala stan i kuvala i ja sam nosila onda tu hranu na posao i praktično sam prepolovila svoje izdatke na hranu sa tim potezom, tako da... Za kraj, šta bi mogla da poručiš nama budućim modernim poslovnim uspešnim ženama? Pa pre svega da ne treba stati posle prvog, drugog, 10. neuspeha, samo treba ići dalje. Kod meni je za sledeći poslovni poduhvat veoma je teško padalo da prvo nisam uspela sa svojom firmom i to je nešto što treba izbeći, znači samo treba raditi, pokušavati, biznisi propadaju i biznisi možda ne uspeju, ali preduzetnici i preduzetnice da. Dakle, samo treba ići dalje i nije problem samo učiti iz svojih ranijih grešaka, menjati, čak i u toku posla. Čim vidiš da neka ideja ne radi, ne dolaze prihodi, klijenti ne reaguju, samo menjaj i ne treba biti zaljubljen u svoju inicijalnu ideju, nego samo ako želimo poslom da se bavimo, samo je bitno praktično da nađemo način kako mi možemo da uspemo u poslu. Dragi gledalci, ovo je bila još jedna emisija Moderna poslovna uspešna. Danas je sa nama bila sjajna Karolina Herbut. Hvala što nas pratite nas i dalje svim našim Radi za rade kanalima i ako poznajete neku ženu koja je uspešna u bilo kom segmentu, tagujte u komentaru i mi ćemo kontaktirati i objavit ćemo je.